Mesa je na trpezama, kažu domaćice, sve manje. Ne zbog zdravog načina ishrane, već zbog cene o kojima se ovih dana dosta priča u medijima. Mi smo istraživali koliko ćete ove nedelje morati da izdvojite za kilogram svežeg mesa u mesari. Svinjsko meso mi je 480 dinara sa koskom, 520-530 bez koske. Junetina vam je od 490 sa koskom do 780-90 dinara bez koske. I to su cene za danas. U narednih nekoliko dana i u jednoj od najvećih lanaca proizvođača mesa u Obrenovcu cene će biti korigovane. Pa, kod nas se nisu skoro menjale cene. Poslednjih 6 meseci sveže meso nije poskupljivalo, ali se očekuje poskupljenje zbog novonastale situacije na tržištu, zbog lošije ponude, zbog promena cena goriva. Očekujemo poskupljenje. Očekuje se poskupljenje od 10-15%. Za ovaj procenat meso je već poskupelo u pojedinim trgovinskim lancima. Svinjetina je, tvrde stručnjaci, skuplja zbog više cene žive stoke, a junetina poskupljuje zbog većeg izvoza. Korigovane cene primetili su i građani. 20% je poskupelo meso. Krmenade su bile 309, sad su 380. 70 dinara poskupelo po kilogramu. Pa bez obrazluk. Jeli, šta je naše, eno ima što hotele, 3 godine ista cena, svinje isto, malte ne. Mislim, nema razloga što su poskupeli kad je na pijaci sve manja cena žive stoke. Jeste čuli da je meso poskupelo? Nemam pojma. Kažu da jeste, 10-15% ili će tek poskupeti? Neka je. Šta kažete na to? Ništa što da kažem. Više sila. Ova viša sila mogla bi da uslovi slabiju kupovnu moć, trend koji je primetan već poslednjih nekoliko godina. Manje se kupuje meso, definitivno. Ne, pa prodaje se sve, samo manje količine. Kupujete manje ili... Pa manje. I kupujem, ne kupujem ono kvalitetno. Kupujem ono što je najjeftinije. Krilca. Onda ono što je najjeftinije, koske, po 100 dinara nađem. I tako. Šta ima da kažem, ako imaju pare neka kupuju, ako nemaju, ne moraju. Se kupuje onda manje mesa kada poskupi ili isto? Manje. Dobra vest je da nakon ovog poslednjeg poskupljenja mesa, nove korekcije cena ne bi trebalo očekivati, bar ne do naredne zime.